Ja sam jedna od članica četvoročlanog tima koji se bavi pisanjem i sastavljanjem same aplikacije. Koliko je to jedan ozbiljan i zahtevan posao i uopšte planiranje kandidature za jednu evropsku prestonicu kulture pokazuje i činjenica da mi sada, evo, od 2011. ali i sada u aprilu 2015. pišemo nešto što će biti realizovane 2021. Možda se to sve deluje i jako daleko, ali je to, verovali ili ne, veoma blizu za ovakvu vrstu projekta. Evropska komisija, odnosno Evropski parlament i opšte institucije u Briselu raspisuju svake godine pozive za kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture. Međutim, za zemlje koje su kandidati za članstvo u Evropskoj uniji, što je i naša država, mogu da apliciraju svake treće godine. Sam aplikacioni formular koji se šalje u Brisel 23. oktobra ove godine je jedan onako baš obiman dokument koji je u principu tek početak. Znači, kada mi njima 23. sa svim tim silnim i tehničkim i kreativnim podacima pošaljemo, onda će oni negde u 2016. godini da nama odgovore da li prelazimo u drugi krug ili ne. I u principu tada je najključniji onaj deo koji se odnosi na poziv koji smo danas raspisali. Na poziv za podnošenje projektnih ideja mogu da apliciraju i institucije i kulture i obrazovne institucije i udruženja, odnosno sam civilni sektor, pojedinci, privatne preduzeće, preduzetnici itd. Sama aplikacija koja se šalje u Brisel zahteva da se čuje i glas naroda i iz tog razloga mi očekujemo da će se veliki broj vas prijaviti na ovaj naš konkurs. Sami načini tehnički kako se projektne ideje šalju, pišu u pozivu i smernicama koje može svako zainteresovan da pronađe na sajtu Kulturnog centra i na sajtu Novi Sad 2021, kao i na Facebook strani. Tako da će nakon 15. maja, kada je poslednji rok za apliciranje, predstavnici programskog saveta i stručna komisija odabrati projektne ideje koje su dovoljno interesantne da se nađu u tom bid buku, kako ga popularno zovu u Briselu, odnosno u toj aplikaciji koja se njima šalje. Ono što je možda jako bitno, jer su nam ta pitanja krenula već da pristižu, a to je šta je sa idejom, mislim, odnosno svaka ideja je svaki taj projekat, te iz tog razloga nas ljudi pitaju da kako oni mogu da budu sigurni da niko neće ukrasti, pozajmiti ili koji termin da iskoristimo za to. Znači, sve će da se čuva u strogoj tajnosti i sve je samo za ovu aplikaciju. Takođe, što je još bitno, da nijedan od ovih projekata, čak i kada se, iako se odobre od komisije, ne garantuju da će da budu finansirani. To u prevodu znači da mi ni ne znamo da li ćemo i mi proći u drugi krug kada 23. oktobra budemo aplikaciju poslali u Brisel. Tako da će u stvari svaki od ovih projekata, odnosno projektnih ideja, u slučaju da Novi Sad prođe, biti finansiran u tom trenutku saznanja. Još jedna bitna stvar je i to da kada mi pošaljemo 23. oktobra tu aplikaciju, već faktički mogu da krenu pripremne aktivnosti svih tih projektnih ideja, odnosno bolje reći onog momenta ako prođemo u drugi krug. Znači, vaši projektni predlozi, odnosno projektne ideje, mogu da sadrže i pripremne aktivnosti pre perioda 2021. godine. Jedna mala sugestija, čitajući samu aplikaciju koja se šalje njima, vidimo tu neku održivost i neke indikatore koji treba da se vide i nakon perioda 2021. godine. Znači, mi vam predlažemo da gledate da to bude nešto
i trenutno, i zanimljivo, i inovativno, kreativno i tako dalje, ali da bude i održivo i da ostavlja trag i na period posle 2021. godine.